dobra moja paprika, ona mi je debela. Je, masno. A dobra je žvač. Ova bi cura, žena nešto bi popila, ali nema da sad. Nije. Ovaj zagrizi bogat više. Evo gre, ide ča. Ajde. Žlica, namo žlica sada. Pusti još ali žlica, to, ajde. Krcaj. To, to brale. Ovo je isto dobro. Sam moram počitati, tako, tako, e. Aj, to je to žlica. Tu, ovo je dobar komar, šta je ovo bilo? Znamo je kućerin, nikad ne. E, kućerin moga, grabi sve reda, kao lopatom. A gonja, gonja nešto, šta je ovo gonja? O, dobro, dobro je za vani. Ajmo malo čitaj, e, to, to, čitaj malo, to. Čitaj malo, bogat, nemoj sam jesti. Pusti god koliko volja. Ne čitaj više ništa. Pusti koliko spremio, gledaj ga. A čitaj, čitaj, aj, polako, polako, to, čaj na misli. Aj, tri, četiri, opa, to zrođa. Pročite, ajde, dobro, ajde, možemo dalje. To, vali ga rođa, jo. Isuse, sada će sve ovo, ima. Ali jedni ga čovjeka sada ko znaš, sada će. Ide, ide mu dobro, ajde. Ajde, vidi koji komad, još ti gost. A čitaj malo bogat, ajde, čitaj. To, čitaj, tako, bravo. To, to, okreni strani se, okreće, tako, čitaj. Tako, dobro je. Aj to, promišaj, promišaj malo, promišaj, tako, tako. E, e, to, to, to. Sada ga zagrabi, to, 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 sada ga veliko, e, to, bravo. Bravo, bravo, bravo. E, dobar, dobar. Aj malo pročitaj šta piše. Aj. Aj. Jebi ga, ne možemo i sad čekat da pojede on sve ono, hoćemo prekinit sad. Prekinit, slobatja, slobatja. Aj, još jedan taj jedan zalog, pa ćemo prekinit, aj to. Aj, dobro je, bravo. Nema, ovdje puna te...